Dober večer, dragi gledalci, drage gledalke, dobrodošli v oddaji Pogovor in pika. Naš nocojšnji gost je veleposlanik Republike Srbije Aleksandar Radovanović. Dobrodošli, gospodine ambasadore. Hvala lepo. Kako bi u nekoliko rečenica opisali Srbiju danas? Srbiju danas u nekoliko rečenica bi opisao kao zemlju koja se nalazi na Balkanu, kao zemlju koja je u tranziciji sistema i zemlju koja je na putu priključenja Evropskoj uniji. U Srbiji su ove godine održani izbori na svim nivoima. Da li se izmenila politika Srbije kada je u pitanju pristupanje Evropskoj uniji? Politika Srbije u vezi sa pristupanjem Evropskoj uniji se nije izmenila iz prostog razloga što je Srbija dobila status kandidata i to je jako bitno za unutrašnje reforme u zemlji i obavezujuće za sve buduće vlade da idu tim putem dok jednog dana Srbija ne postane punopravni član zajednice evropskih naroda. Koji su spoljno-politički prioriteti Srbije? Pa mislim da spoljno-politički prioritet Srbije je Srbija sama. Odnosno, mislim da, već kao što sam rekao, evropske integracije, drugo je dobrosusedski odnosi i naravno očuvanje teritorijalnog suvereniteta i integriteta zemlje. Da li su neki posebni prioriteti za odnose sa Slovenijom? Pa, odnosi sa Slovenijom su odlični. Oni, mislim da ako bi poredili odnose među ex-jugoslovenskim republikama, zapravo da su najbolji odnosi Slovenije i Srbije. Tako da ove godine je bila malo stanka zbog izbora u obe zemlje, tako da nije bio neki intenzitet odnosa iz prostog razloga što su se formirale vlade u obe države, ali već sada u zadnjem kvartalu mislim da ćemo to sve negde nadoknaditi, jer imamo posetu ministra vanjskih poslova Srbije Ljubljani 26. oktobra, onda ćemo najvjerojatnije imati posetu predsjednika vlade, gospodina Ivice Dačića, Ljubljani u 13. novembra. Sad imamo posetu ministra privrede Slovenije Beogradu i nadam se da će nakon toga i svi drugi krenuti da se međusobno susreću i da rade na zajedničkim projektima i programima. Svet potresa, ekonomska kriza. Kakva je situacija u srpskoj ekonomiji? Pa situacija u srpskoj ekonomiji nije dobra. Velika je nezaposlenost. Ona je negde isto kao u Španiji, oko 25%. S tim što Srbija nije ušla u krizu od 0 na 25, nego je već imala 17. Tako da se u stvari samo sa 17 podigla na 25. Ali ta nezaposlenost je zapravo najveći problem i to je ono što zapravo Srbiju izjednačava sa drugim zemljama koji su takođe na tom nekom visokom broju nezaposlenosti. Naravno, postoje teret javnih dugova, postoje mnogi problemi koje već Srbija ima od ranije iz perioda tranzicije, tako da nije sjajna ekonomska situacija, ali s druge strane konstantna borba protiv siromaštva i borba za očuvanje životnog standarda i borba za promenu sistema, za veće investicije je nešto što je obaveza svake vlade, tako da tako negde prilike to sve ide nekim svojim putem, da ne ide na lošije. Eto, to je situacija. Znači, održava se neki status quo u ovom vremenu ekonomske krize i mislim da to je za sad dobro. Odnosi između Slovenije i Srbije bili su dosta napeti nakon raspada zajedničke države. Kakva je situacija danas? Pa, moram priznati da se ne bi složio baš sa vama da su bili toliko napeti, ili ih ja barem ne doživljavam da su bili toliko napeti, ali odnosi između Slovenije i Srbije danas su dobri. To sam i na početku razgovora okvalifikovao. Znači, njih karakteriše veoma intenzivan politički dijalog koji, kako sam malo objasnio, zbog ovog trenutka izbora je bila jedna mala stanka, ali postoji kontinuitet političkog dijaloga. To je, druge strane, u okviru regionalnih
inicijativa Srbija i Slovenija imaju mnogo zajedničkog i susreću se, imaju više zajedničkih tačaka i projekata. To se vezuje i na briselske inicijative unutar regiona Balkana. Što se tiče ekonomije, tu zapravo, ja mislim da je Srbija na neki način veoma interesantna destinacija za Sloveniju. Slovenija je jedan od većih investitora u Srbiji i dosadašnje investicije Slovenije u Srbiji su preko 1,5 milijardu eura, a godišnja robna razmena je negde blizu 1 milijardu dolara, a moram se pohvaliti da postoji srpske investicije u Sloveniji koje su negde ukupno oko 100 miliona eura. To je jedna Fruktal, koji je za nekih 50 miliona eura kupljen od srpske kompanije Nektar. I druga velika srpska investicija ovde je u IT tehnologiji, to je firma Comtrade, koja je kupila Hermes, slovenačku firmu, i nedavno su imali otvaranje novog centra u Ljubljani i zbilja to izgleda vrlo impresivno i to sve funkcioniše odlično. Srbija ima sklopljen trgovinski sporazum o povlašćenom izvozu sa Rusijom. Kako to pomaže srpskoj privredi i da li je to podsticaj slovenskim poduzećima da investiraju u Srbiju? Pa, ako dozvolite, za trenutak bi se vratio na vaše pitanje o prioritetima spoljne politike Srbije i upravo jedan od prioriteta Srbije je i saradnja sa velikim silama, znači kao što su Rusija, SAD, Kina. Tako da mi tu imamo Turska, mi tu imamo potpisane sporazume koji olakšavaju ekonomske odnose i mislim da je Srbija interesantna kao destinacija za investicije dok ne postane član Evropske unije. Znači, mi smatramo da će sigurno proteći jedan izvestan broj godina dok Srbija ne postane punopravni član Evropske unije, što nas omogućava da koristimo taj benefit slobodne trgovine sa zemljama koje sam malo pre naveo, a koje danas predstavljaju veoma značajne, kao što znate, i politički i ekonomske faktore u svetu. Tako da je u tom smislu i vjerojatno i slovenačke investicije se mogu posmatrati u Srbiji, jer se zapravo sa tim investicijama u Srbiji vi dolazite u mogućnost da onda imate bescarinski plasman tih proizvoda u te zemlje koje su ogromna tržišta. Imate i subvenciju države, znači za ulagače, za slovenska poduzeća tamo što zapošljava? Ne za slovenska, to su generalno subvencije države da bi se privukli strani investitori. Takođe, ono što je interesantno, to je u okviru ovih nabrajanja raznih mogućnosti je interesantan i moment nesvrstanih zemalja, odnosno afričkih zemalja trećih tržišta, gde je još uvek ostala neka uspomena u tim državama na nekadašnje jedinstvenu državu sa prostora Balkana, čiji su sastavni delovi bili i Srbija i Slovenija. I mi vidimo tu neku ideju da, i to je naišlo na dobar prijem kod partnera iz Slovenije, da zapravo možda neki zajednički nastup bude kompanija na tim trećim tržištima zarad dobrobiti i Slovenije i Srbije. Da, zanimljiva je opština Pećinci gde se nalazi najveća slovenska industrijska zona. Je li još najveća ili se te slovenske zone industrijske još porađaju negde drugdje po Srbiji? Da, zanimljivo je to što kažete. Nisam do sad iz tog ugla posmatrao da već postoje slovenačke zone. Mi smo prosto Srbija je dostupna svakome, tako da imali smo sada nedavno jednu vrlo interesantnu investiciju iz vaša čuvena kompanija Mura je kupila u Pirotu, koji je totalni jug Srbije, znači nije ovamo gde ste vi mislili, kupila je čuvenu srpsku kompaniju Prvi maj koja se bavi tekstilom i postoji mogućnost zapravo poslova za veliki bos čuveni, tako da eto ima još negde tih zona da se otvaraju, ali to je dobro. Mislim, Slovenija je dobar brend, moram vam to reći, u Srbiji.
pozitivna. Po kvaliteti takođe ili... Pa, da. Slovenija uvek imala pozitivan prizvuk u Srbiji. Znači, Slovenija, da li je to Gorenje, Slovenija da li je Mura, Slovenija da su ljudi, kultura, Slovenija, znači, turizam, Slovenija more, Slovenija planine, tako da vrlo je to sve dobrodošlo i mislim da, s druge strane, da su verovatno zadovoljni i kompanije iz Slovenije sa uslugom koju dobijaju u Srbiji, ali vam moram reći da isto tako su i kompanije iz Srbije zadovoljne u Sloveniji sa uslovima koje imaju u tim fabrikama. Da se vratimo još na nekadašnju državu, koja još nisu rešena sva pitanja oko toga. Kako ocenjujete postupke rešavanja tih pitanja što se tiče ambasada po svetu ili recimo arhiva? Pa moram priznati da tu ne postoji nikakvo opterećenje da to vidimo kao neki problem da su nerešena. Mi znamo da su nerešena, ali ne vidimo da je to neki veliki problem, jer iz prostog razloga što postoji dobra volja da se to rešava. S obje strane? Pa nisam do sad video da postoji neka obstrukcija, tako da postoje poteškoće, znate, to je, ali ko što znamo i ja mislim da još neki procesi, sukcesi iz Austro-Ugarske nisu završeni, tako da prosto to nisu stvari koje se mogu tako brzo uraditi. Ono što znam to je da postoji komunikacija, postoji kontakt i sigurno će se to ići svojim putem i rešiti, jer nikom nije u interesu da se to nešto, da kažemo, postaje opterećenje za odnose, nema potrebe. Ima li kakvog napretka u pristupu arhivima kao zajedničkoj baštini država sukcesora? Pa, s konkretnim pitanjem ne raspolažem sa nekim novim informacijama u odnosu na poslednje, ali znam da postoje kontakti na tim razinama profesionalnim i da je pristup i dogovor o realizaciji tih stvari se negde pregovara između tih nadležnih institucija. Kako vi vidite Sloveniju? Pozitivno. U čemu? U kom smislu? Pa uvek sam imao pozitivan odnos prema Sloveniji. Znači, uvek sam je doživljavao kao pozitivno. Znači, Slovenija je bila za mene uvek ispred. Ja sam i kao dete dolazio u Sloveniju na skijanje i na kampovanje na Bled. Tako da mislim da je pre svega jako lepa zemlja. S druge strane mislim da je vrlo očuvana zemlja. S treće strane vidim da su Slovenci neko ko ume da čuva sve to, tako da je zato sve to tako lepo. Dalje mislim da su Slovenci vrlo ponosni kao narod i da vrlo jaki u kulturi i u umetnosti i u sportu. Tako da uvek pozitivno. Meni je vrlo interesantno. Ja nisam dugo ovde, sad sam 4 meseca, ali sve su pozitivne impresije. Nisam stigao još da obiđem Sloveniju u potpunosti, ali planiram. Šta se najviše dojmilo na vas? Šta je bilo ono najveće iznenađenje koje ste u hrani možda, u nekom turističkom kraju, na nekom načinu? Šta je bilo što bi se najviše dojmilo na vas? Najviše što se dojmilo na mene su križanke u Ljubljani. Znači, stvarno je impresivan objekat. Ja nisam imao prilike, znači onoliko koliko sam poznavao Sloveniju, nisam imao prilike da baš na križanke dolazim, ali sam znao po čuvenju za križanke, što i slično mesta postoji u Beogradu. I volim da odlazim na takva mesta u Beogradu, slična, ne baš takva, gde se održavaju razni kulturni eventi. Ove godine sam imao prilike da posetim Ljubljanski festival. Posetio sam i Mariborski takođe, pošto je Maribor evropska prestonica kulture. I u tom smislu, recimo, križanke su ostavile najjači utisak ovako u nekom smislu da sam posmatrao sam i muziku, posmatrao sam i pozorište i mislim da je on jedan baš ovako fascinantan prostor i mislim
da Ljubljanski festival je velika stvar za Ljubljanu i opšte, znači, da je približio, da je uklopljeno sa Križankama maksimalno. Takođe, Maribor sam posjetio zato što je evropska predstavnica kulture i jako lepo je sad to sve kombinacija savremene arhitekture i starog i naravno sa rekom i sa onim mostom i festival dole Lent koji je bio, tako da isto vrlo pozitivno iznenađenje za mene bio taj festival Lent i Maribor. U Sloveniji živi brojna srpska zajednica. Na koji način se država Srbija brine o njihovim interesima? Pa, u Sloveniji živi prema popisu koji je bio pre skoro deceniju, živi blizu 40.000 Srba i Srbija se najbolje brine o interesima njih tako što o tome razgovara sa vlastima Slovenije. U tom smislu mi sad u ovom trenutku razgovaramo da se ponovo uspostavi savet za pripadnike, da kažemo, bivših Jugoslovenskih republika, koji je inače postojao u prethodnoj vladi, ministar kulture ga je vodio, a on je proizašao na osnovu odluka deklaracija parlamenta o pravima bivših Jugoslovenskih republika i onda je sad u ovoj rekonstrukciji vlade zarad uštede on ukinut, mada nije imao nikakve troškove. Tako da mislim da se više radi o nekom tako jednom birokratskom činu koji je sve se ukidalo, pa i to. I onda smo mi sad kao ambasada, ne samo srpska, nego i drugi bivših jugoslovenskih republika, pritisnuti od tih ljudi, jer je zapravo na to sad nadovezano, znate, ako neko hoće u nekim malim sredinama da aplicira za neke fondove, onda sve to je negde strukturalno povezano, tako da sad sa kolegama iz nadležnih institucija Slovenije gledamo kako da se to sve negde vrati i formira da bi se nastavilo tamo gde se bilo i pogotovo što to, kažem, nema nikakvih finansijskih implikacija. Znači, to je jedno što je u ovom trenutku aktuelno i možda bude interesantno za vas. A govorite slovensko? Razumem slovenački i čitam slovenački, ali još ne govorim, jer sam tek došao i onako nisam baš najsigurniji. Da li je težak jezik da se uči? Pa vrlo je lep za slušati. Ja volim, domaćini su tako nametnuli da pričaju slovenački, ja pričam regionalni i onda se svi dobro razumemo. Ja volim da slušam slovenački, meni se on jako dopada kako zvuči i eto, to je. A puno Slovenaca takođe dosta dobro priča i srpsko i... Regionalni. Da, regionalni, da. Da, imate bosanski, hrvatski, srpski, tako da možda nije loš izraz regionalni. Ali to su te neke razlike koje se privlače, to je dobro. Da li to povređa Srbina ako bi upotrebila neku hrvatsku riječ ili bosansku? Ne. Ne. Nemate nekakvih... Pa ne, ja čak kada govorim regionalnim jezikom sa kolegama iz slovenačkih institucija, vrlo često koristim u tom regionalnom, u tom srpskom, ajde da kažemo, jeziku, kako ste ga vi nazvali, ja koristim izraze koji su možda hrvatski, a koji se nalazi u slovenačkom jeziku. Tako da onda to dobijate neki ovako regionalni esperanto. Da, i dobro zvuči, ono malo više slovenski. Da, dobro zvuči, da. Oženjeni ste i imate dve kćerke. Da li su sa vama i kako su se one snašle u Ljubljani? Pa, moja supruga i dve kćerke su na liniji između Ljubljane i Beograda. Znači, još jedanput hoću da podvučem da mi znamo Sloveniju. Znači, poznajemo Sloveniju bezbroj puta do sada i pre nego što smo došli u Sloveniju i pre nego što sam znao da ću doći u Sloveniju, mi smo provodili vreme u Sloveniji. Tako da je njima... Na dopustu ili kako? Da, su Kranjska Gora, Bled, Bohinj, Portorož. To su mesta gde smo vrlo često, barem jedan puta godišnje, provodili 10-ak dana. I to je nešto što je, znači, njima je Slovenija bliska. U tom smislu postoji takođe i veoma dobra
avioveza, cesta, za 4-5 sati se stigne od Beograda, tako da u ovim današnjim nekim vremenima vrlo je teško posmatrati diplomatiju na onaj standardan način da sad kao, ne znam, svi sede, nema potrebe da se možda porodice sele toliko, tako da smo mi sad negde pola-pola, znači moja mlađa ćerka ide prvi razred gimnazije u internacionalno odeljenje škole Bežigrad, jako je dobro i zadovoljna je, a moja supruga je na pola puta između Beograda i malo radi u Beogradu, pa onda dođe ovde i tako, a starija je već odrasla, završila je univerzitet i ona isto gostuje ovde, ali malo i po Evropi ide na neke dodatne studije i tako, savremeno. Da, globalno selo postaje malo već. Kakav imate utisak o Sloveniji i njenim građanima? Pozitivan, kao što sam rekao, znači, pa, vrlo pozitivan, vrlo mi je draga Slovenija i vrlo su mi dragi građani Slovenije, znači, to je nešto što je, mislim da su vrlo vredni, mislim da su jako, na neki način, skromni, u pozitivnom smislu reči. Takođe, mislim da su veoma uspešni, kad pogledamo i kulturu, i umetnost, i sport, i zapravo sve ovo je nešto što je jedna jako lepa slika, da kažemo, Slovenije, koja ostaje kod svih nas koji ovde smo došli s poslom. Da li ste probali tradicionalna slovenačka jela i kako vam se sviđaju? Pa znate kako, ja sam probao od svega pomalo, znači to je da bi mogao čovjek više ukusa, ali to su bila lepi restorani u različitim delovima Slovenije i onda se tu probaju i vampi, i blinci, i neka divljač, ja mislim isto da je običaj, ali sa druge strane imate vi more, tako da možda riba nije tradicionalno slovenačka, ali je super. Dobro pripremljena, da. Dobro pripremljena. Da li može u Ljubljani da se nađu ćevapi pojednako ukusni kao u Leskovcu? Pa mislim da ne. Probao sam i mislim da ne. Ne. A gde izlazite na evente u Ljubljani ili neke neke lokacije? Da vam kažem, znači, rezidencija je u samom centru Ljubljane, na jako lepom mestu, pored reke. To je jedna moderna zgrada koja se zove Vila Urbana i vrlo onako interesantna zato što odatle ste sve vreme možete se šetati centrom, tako da zapravo počinje šetnja kod rezidencija, završava se malo iza Križanki, tamo gde se ulivaju dve reke u Ljubljani. Tako da je to nešto što je vrlo lepo za prošetati tuda i naravno jedan predivan stari grad Gore Brdo koji je sjajan, gde vrlo često imamo koncerte, prijeme i gde ima jedan super pogled na Ljubljanu. Što se tiče mesta za izlazak, pa svako ima nešto svoje što mu se dopada, tako? Da. Tako da ja nekako, znači, moram pohvaliti da idem kod Mitch Styling, znači Mitch je frizer. Frizure, da. Vi treba da budete ponosni sa Mitchom, jer on je u Beogradu otvorio u Merkatoru, ali on sjajan mu je, znači taj njegov studio je potpuno kao da je na Petoj aveniji u Njujorku i vrlo interesantan gospodin i to je jedan od apsolutno brendova slovenačkih je Mitch Styling. Znači, hteo bih da istaknem posebno gospodina Darka Brleka, koji je direktor Ljubljanskog festivala i mislim da se radi o jednoj izuzetnoj osobi koja sjajno doprinosi toj nekoj saradnji u oblasti kulture i s druge strane sa nekoga ko nama koji smo stanovnici Ljubljane stalno ili privremeno čini leto jako zanimljivim. A šta bi osim Guče i beogradskih splavova preporučili turistima iz Slovenije da pogledaju u Srbiji? Mislim da je pre svega jako bitno otkriti Beograd jer je
on je jedan stari grad i nisu samo splavovi i zabava Beograd. Beograd mogu isto biti i koncerti i utakmice, sport je jako bitan među Slovenije i Srbije. Tako da preporučujem svakako za vikend Beograd. To je nešto što može biti interesantno za one koji su videli Beograda i išli bi još negde. Mislim da Dunav kao reka je nešto što je jako interesantno u perspektivi. To je veliki evropski projekat Dunavska strategija i postoje već plovidba Dunavom i obilazak nalazišta starog Rima koje su, tako da se tu mogu napraviti jako dobri izleti. I možda bi vam bilo interesantno da obiđete Šumadiju kao neka stara Srbija. To je lepo, Oplenac, vinograd i ta neka tradicionalno domaćinstvo. Možda to može biti isto takođe interesantno. Pređimo sada na sport. Crvena zvezda ili Partizan? Uvek samo Zvezda. Samo Zvezda. Imate li neku poruku za građane Slovenije? Dođite u Beograd i Srbiju. Hvala, gospodine ambasadore. Hvala i vama lepo. Tudi vam najlepša hvala za ogled oddaje Pogovor in pika. Vidimo se zopet z naslednjim ambasadorjem. Hvala lepa in lahko noč.